Dobroveče, dame i gospodo, građani i građanke, seljaci i seljenke. Vi gledate novu epizodu emisije Nešto drugačije. Ja sam Hana Adrović, a večeras u gostima imam vašeg omiljenog bad boja sa malih ekrana i daski koje život znače, preko puta mene sedi Miloš Petrović, u narodu poznati kao Trojpec. Dobroveče. Trojpec, se čudno osjećaš kada ti neko kaže Miloše, kada ti se neko obrati sa Miloše? Pa, imam da moment, retko ko me zove po imenu, zapravo po imenu me je zvala i zove jedino majka kada nešto pogrešim, kada je prekorno, znači čim čuje Miloše znači da nešto nije u redu i onda iz te neke navike kogod me oslovi sa Miloše malo sam malo u fazonu šta pogreših. Aha. Ali mi nije čudno, mislim, to mi je ime. To ti ime. Svoje ime, da. A kako te razredna zvala? Petrović ili kako? Svi po prezimenu. Svi po prezimenu. Da, svi po prezimenu. Generalno su me... zapravo je i nadimak i nastao iz toga što se ljudi nisu htjeli baviti izgovaranjem Petroviću, Petroviću, Petroviću. Pa su ga skratili. Pa da, ti si pričao 1000 puta o tome, u svakom intervju te pitaju. Kako, i ti kažeš kombinacije šatrovačkog i utrovačkog, znači hvala meni je to... Hvala ti, spremila si se, hvala ti. Me, jesam, baš sam se dobro spremila, ali dalje mi nije jasno, moram da ti priznam. Pa znači Trović P je dobro. Šatrovački, dobro. Od Petrović. Dobro. Ujpec za Tronje je utrovački. Uh-huh. I onda u slengu, u govoru je sve ima težnju da se skrati, što i onda je to bilo, znači, Trović P, Utrović za penje, Ujpec za tronje, Ujpec, Trojpec. Neko se baš dobro pozabavio tvojim imenom. Ali vidi, to je 15-ak godina evolucija trajala. Znači, to nije bilo už 7 dana. To se valjalo. Tako je, da. To je bilo Petroviću, Petroviću, Petroviću. Pa onda Trović P, Trojka, smo malo ušli u adolescenciju, pa malo šatrovački, pa vamo tamo. Pa i onda i Trović P je... onako, kako bih rekao, nekako nije za izgovaranje. Pa je onda bilo Trope. Aha, dobro. Kao skraćenica. Pa onda je utrovački došao na snagu, pa je to Ujpec za Tronje. Ujpec za Tronje. Da, i... vidi, da. To je sve i dalje manje komplikovano. Mislim da ne istrošimo mnogo od emisije. Mislim da je so... Ne, ovo je svaki sekund zlata vreda. Mislim da je ovo i dalje manje komplikovano od onoga kako je nastao Nadima Knjez, na primjer. To je jedno Miloš Biković u mojoj emisiji pričao kako je došlo do toga. Nismo došli do zaključka, osim što znam, pošto sam sa Banova Brda, inače, poreklom, što bi se reklo. Shout out to Banovo Brdo, što bi mi rekli Brdo. Da. Mi kažemo samo Brdo, to zna se koje je Brdo u pitanju. Ali znam da tamo umeju razne čudne stvari da se dešavaju. Pa da, iskreno, ja sam nekada znao tačno što se tiče Viktorovog nadimka, kako je ono svaki taj, kako je etapu nastane, mm-hmm. sam mogu da ispratim, ali to vremenom sam baš zaboravio jer jeste komplikovanje. Da. Dobro je da si svoje zapamtio. To je... Ne, svoje ne mogu da zaboravim, to je problem, ali u svakom slučaju, mislim da vi iz Brda imate i jedan moment nekog lokal, kako bih rekao, patriotskog slenga. Ja sam rekla samo još zastavu i himnu da imamo i to Absolutno. Je to, jezik već imamo. Apsolutno. Da. Vidim... Što vam želim, mislim, ko vam je to? Znaš šta, ja mislim da će dosta separatizma. Da je dosta separatizma po Srbiji, iako smo za lokal patriotizam i za sve te stvari, separatizam nam ne treba nam više toga. Ne, dovoljno se delimo, da, slažem se. Da, treba da se ujedinimo malo. E sad kad sam rekao Trojpec, vidim da si odmah si u drugi stav si zauzeo. Jel da? Da, moram da priznam. E sad, ja sam te u ovoj najavi predstavila kao bad boy, jel ti dosadilo da igraš te ulogu više? Pa nije mi dosadilo, to je posao koji ja volim da radim i... suštinski bih voleo i mislim dešava se u pozorištu uveliko da ne igram bad boja i tu sam negde u pozorištu imam više zadovoljenja, kako bih rekao, da pokažem svoje profesionalne mogućnosti, jeli, mm-hmm. i dijapazon uloga koji mogu da odigram, ali šta znam, tako su me reditelji videli i ali to se sad menja i na malom ekranu, što se kaže, od klinča i tako još neke stvari, nekako izlazi malo iz tog kalupa, ali nije kao da izbegavam. Jednostavno, sad sam došao u poziciju da u početku karijere, naravno, nisam mogao da odbijam uloge, nisam imao tu, kako bih rekao, luksus da biram, već sam jednostavno prihvatao šta sam morao. I onako negde vremenom sam istrošio sve svoje neke inspiracije, tako da i sad, evo, skoro sam imao neku ponudu da igram nekog sličnog tako lika tog karaktera, gdje sam tražio da uslov jedini, da to bude potpuno različito i da napravimo neki, kako bih rekao,
ne bih rekao karikaturu, ali da to bude onako izopšteno i da to ne bude nešto što smo do sada videli od mene u ulogama bad boja. A sa što smo viđali? Bio si ubica, jesmo, bio pa si... da, i tako da, ovaj, suštinski sad sam već malo, eto, neću raditi to. U dogovoru sam nekako došao do toga razumevanja da kao, ajde, nećemo da te guramo više u to, nećemo nešto drugo. To je lepo, teško, ovaj, retko kada glumci, mislim, vrlo često ostanu u tipskim ulogama i neki nikada ne izađu iz toga. Ja često pominjem primer Zorana Cvijanovića koji otkad je odigrao Mile sa Čubure, on je ostao Mile sa Čubure za uvek. Ti si sa Čubure, nisi? Ja sam delom sa Čubure, da. Meni je, kojim delom? Pa, po Ćaletu. Suštinski, ja sam odrastao u Šumicama kod hotela Srbije na Voždovcu, ali sam proveo veliki, onako, dugačak period života sam proveo na Čuburi kod bake Deke. Oni su tamo stanovali, sada mi otac tamo stanuje u Vučedolskoj ulici, tako da to je onako srce Čubure i negde sam, kako bih rekao, vezan sam naravno i za svoj kraj, odrastao sam i u Šumicama, ali ono, po ekipama negde sam, iako sam u kontaktu i sa svojim drugarima iz Šumica, kumovi i veći kontakt sam, ono, ostao sam u boljem kontaktu sa Čuburcima. I tu odatle mi je i kum Vlada i onako negde sam... Čuburac negde nije toliko, kako ih rekao, geografska odrednica, već karakterna osobina. Pa dobro, ovo ćemo sigurno da isečemo za neki lokal patriotski klip na TikToku. Ove, a reci mi, gde je više bio taj deo tvog života kada pričaš o njemu, kada kažeš da je bio hardcore na ulici i tako dalje? Je li to više vezano za Čuburu ili za Šumice? Vezano je za oba kraja. Kako to izgledalo? A da te pitam nešto, da mi kažeš nešto što nigde nisi rekao, neki primer. Uf, pa... Ono, evo, ja ću ti ispričati primer kod mene na Zvezdari, pošto smo mi isto godište. Prvi razred osnovne škole, dolazi ortak, kasni na prvi čas, dolazi uplakan, šta je bilo, Nemanja, jednu patiku samo nosi, šta je bilo, pa probali da mu skinu, pa su uspeli jednu da mu skinu. Da li je bilo takvih nekih stvari, da li si skidao patike, ili su ti skidali patike, ili... Ne. Ja sam uglavnom srećom... Mislim, srećom. Nekako moj temperament i karakter i moje, ajde da kažem, neskromno ljudske osobine su me negde orijentisale na ovu stranu tvrđih, jeli, momaka, da kažemo. I nisam imao situacije, pogotovo ne kada sam onako ušao u pubertet i kada je to već kao dobio neku snagu i tako dalje, tako dalje. Nisam skidao nikad patike, nikad mi to nije palo na pamet. Niti sam krao telefone, niti bilo šta, to se radilo u mom okruženju. Pogotovo je Šumica ispod 11. gimnazije bila jako pogodna lokacija da se to radi, uveče posle popodnevne smene, jel? A naravno, ja to nikad nisam nekako niti to odobravao, niti sam bio u tom smeru. Ja sam više bio tu sa starijima koji se bave raznim nekim, jeli, mutnim radnjama, a ja povodljiv i u pubertetu, negde moji roditelji su, kako ih rekao, nisam iz imućne porodice, nismo siromašni, naravno, ali ta neka srednja klasa, moji su fakultetski obrazovani, elektroinženjer otac, građevinski inženjer majka i onako, borili su se svojim snagama sa svojih 10 prstiju kroz život i sve su sami stekli. Nikada nisu imali neke zaleđine, tako da sam i ja tako vaspitavan u tom duhu. I negde poštena je borba bila životna uvek, tako sam i vaspitan i to sam preneo i na ulicu. I suštinski taj moj deo je negde, bio sam onako, karakter mi je takav da sam volao da zasmejavam, bio sam hrabar, išao sam što se fudbalskim rečnikom glavom tamo da neko neće nogom. I onako, negde se, jasno je bilo da sam, pogotovo u tim godinama puberteta, bio spreman na sve, da nisam uopšte razmišljao o nekim konsekvencama svojih postupaka. Sad ovo se zvuči kao neki tizer, ali ti nikako da nam daš neku radnju. Pa ja neću da vam dajem radnju, zato što ja to sam izbjegavao svugde i kada bih to krenuo da vam pričam, morao bi da vas ubijem. Aha, a mi želimo da ostanemo živi. Da, ne, pa mislim, suštinski sam imao problema i sa zakonom i... Kažem, radio sam, bio sam povodljiv i nekako to odrastanje i onako, kažem, moji roditelji nisu bili bogati, ja sam suštinski bio onako, morao sam u nekim trenucima i da se snalazi za svoj džeparac i falilo mi je para uvek koji svima, jeli, pogotovo u tim momentima života.
Tako da sam, kako bih rekao, nisam radio nečasne radnje za novac. Ali eto, udružih se, to uvek tako ide sa starijima, pa stariji prepoznaju ko je kvalitetan onako materijal za obradu, jeli, i ovaj, da se uposli. Tako da je to negde onako bilo moje ovaj, kako bih rekao, tako je neko usmereno bilo moje odrastanje na ulici. Znaš ono pitanje, da li si ikada, barem malčice, bio ranjen? Kao, to je sledeće pitanje. Šalim se, ovaj, ne moraš da mi odgovoriš na ovo pitanje, pošto... Nisam bio ranjen. Imao sam raznih nekih kritičnih situacija, potezanja noževa i imao sam i situaciju kad je pucano na mene. Dobro, pitala sam te ovo pitanje više zbog toga što sam htjela da napravim malu digresiju na film Rane. I te uloge koje su tada ovaj, negde, da kažemo, dosta uticale na decu tih godina, ti ja smo tada odrastali, mnogi su negde po, ovaj, nakon tog filma krenuli malo da glumataju Pinkija i Švabu, je li tako? Jel? E, sad, da li ti misliš da neke od uloga koje si ti odigrao na isti način uslovnečeno rade današnje klince? Pa, znaš kako, ja ima, sad, ajde, napravit ću ja jedan samo, mislim da svakako svaka moja uloga radi nekoga na neki način. I to je nezaobilazno. Mislim, ja ne pravim, ja ne snimam obrazovni program, ja snimam igrane filmove. Tematika tih filmova nije ono što ja odlučujem. Likove koje ću ja igrati, ja ne odlučujem opet. Meni je nešto ponuđeno i ja to odigram ili ne odigram. Ima jedna zanimljiva stvar, apropo Južnog vetra, i to se i tekako vezuje na ovo što si me pitao. Južni vetar 1, kad je izašao, veliku je popularnost tekao i tako dalje. Tu si bio Golubov telohranitelj. Tako, tu sam bio Golubov momak broj 1 u scenariju i ovaj, dobio sam na kraju, jeli, svojom igrom koja je bila zapažena, sam dobio ime na premijeri kada je Maja Šuša koja je vodila program na Bini kad smo izlazili da se poklanjamo i kad je izgovorila ulozi Sukija. I Miloš, ja nisam možda, ok, kogoda je Suki. Miloš Petrović Trojpec, ja kao pogledah u nju, kakav družek, ja sam Golubov momak broj 1, nisam Suki. Među vremenu si dobio ime. Tako, ja sam znači dobio za premijeru, sam dobio ime i to postade Suki, ali ja sam htio ti kažem sljedeću stvar. Bila je to apropo uticaja filma na omladinu. I naravno su se javili ljudi koji su osudili dešavanja u filmu i kako to loše utiče na omladinu i kako ljudi, jeli, možda će upravo ide gas priča da se primi jako, kao što suštinski jeste, ali da je to jako loš utjecaj i tako dalje i tako dalje. I bilo je da tim nekim forum ili ispod nekih slika su bili neki komentari i kao neko je napravio komentar kao da je to jako loš utjecaj, da to užasi, da znate da te uloge jako loše utiču na omladinu. I jedan lik se javio potpuno nevezan za film i napisao genijalan komentar koji objašnjava sve. I on kaže ovako, jeste, apropo te konstatacije, jeste, kaže, tako smo ja i brat moj 93. gledali Terminatora 1, i kaže, završio se film i ja, mi smo se toliko izložili, on je bio Terminatora, ja ovaj limeni, onaj od Azota, i kaže, ja sam otišao u toplanu na Novi Beograd i skočio u kotlarnicu. I pokazao ovako kao dok je... Da, ja mislim jasno. Da je jasno šta hoću da ti kažem. Tako da... Hoćeš da kažeš da negde gledalci znaju šta je fikcija naspram na ovaj neke realnosti? I... Mislim da su podložni tom nekom neracionalnom prihvatanju tih poruka i uticaja mlađe, jer je mlađi naraštaj, što je logično, ali iskreno, rekao sam ti na početku, sigurno imaju uticaj moje uloge i uloge mojih kolega na ljude koji gledaju. Zavisnost od nivoa svesti gledaoca je zapravo moment koliko će se neka priča primiti u privatnom životu. Razumiju. Dobro, to je nešto na što ti kao glumac ne možeš baš da utičeš na to, pa, koliko zaista, je neko... Da. Zaista, niti mogu u spremanju uloge time toliko da se bavim. Ja mogu da gledam kako da najbolje napravim neku ulogu iz svog habitusa, iz onoga kako ja osjećam tu ulogu i da se trudim da suštinski moj posao je, to nas uče na fakultetu, da opravdam lika. Znači, ne smem ga igrati kao negativca, ja moram opravdati njegove težnje i njegove, kako bih rekao, reakcije u odnosu na različite situacije u kojima se nalazi i naći opravdanje zašto on radi neke stvari koje radi ili izgovara. I to je logika glumačka kojom se svi vodimo. Tako da ja iz tog ključa krećem, a onda šta to na kraju izađe, ispadne iz toga koji proizvod bude i kako će to uticati na,
na ljude, na to već ne mogu da utičem toliko. I evo sada ćemo imati prilike u bioskopima da gledamo film Indigo Crystal. To je najnoviji film koji evo, već je sad u bioskopima kada se ova emisija bude emitovala. Koliko je tu bilo negde utkano nekih, da kažemo, tvojih sećanja? Koliko te je to, tvojih nekih realnih situacija u kojima si se možda našao? Pa, u svakoj ulozi su utkana moja iskustva. Za glumca je, mislim, generalno jako bitno životno iskustvo. Odnosno, na primjer, ja sam radio razne neke poslove, volim da kažem da nisam samo glumac, ja sam i svašta nešto pored toga. Ali ovo moj poziv i ja sam fakultetski obrazovan za glumu i ovo osjećam, ovo volim da radim, ovo najviše volim da radim. Ali suštinski, svo moje životno iskustvo meni pomaže i na sceni, i u pozorištu, i u kadru, na filmu. I to se i vidi se. Suštinski se to i prepoznaje kod glumca. Tako da ne mogu da kažem da postoji i jedna uloga koju sam odigrao da nije imala mene, moje iskustvo i moj, kako bih rekao, da sam za različite uloge u datom momentu iskopao iz neke fioke neko iskustvo i prepoznao da se možda vezuje na ovo i oblikovao ga da bude shodno tome šta je u filmu. A nisam ni jedno nikad preslikao jer nije situacija ista kao i život. Da. Da li se nekada desilo, recimo, tvoji kolegi glumci kada ste na setu, koji recimo su ulicu videli negde samo na filmu i nisu iskusili na način na koji si ti iskusio, da ti priđu ono pre snimanja scene da kažu, a možeš da mi pomogneš, kao kako je ovo, kako se ovo kaže zaista na ulici i tako dalje? Pa suštinski takvo pitanje kako si ti koncipirala, retko kad se deši, ali se desi to da, šta misliš? Nešto ti kao prikaže i kao šta misliš? Da, kao tap i kao Kada, ono, ali mislim i to ne sve kolege, već one s kojima sam blizak i koji mi znaju mene i koji znaju moj iskustvo, znaju sve. Mislim, većinu, jel? Znaju koga imaju pored sebe. Tako da, u principu, dosta se dešava češće da, kada je vezano za neke borbe, jer sam ja jako dobar u borbama, i scenskim, i akrobatici, i ovako, mislim, i trenirao sam dosta ceo život, razne neke borilačke veštine. Tako da, ljudi to znaju i često se dešava, bukvalno na svakom snimanju se desilo barem jednom, ako je neka borba u pitanju, naravno, tu se zovu stuntmeni, tu se zove organizacija koja se bavi time, ali i oni već sad uveliko se poznajemo, i stuntmeni i ja, i onda znaju odmah, o, tu si ti, super, lako ćemo. Ali kad njih nema, dešava se da ja negdje spontano nekad se ubacim sa strane, kada vidim da nešto nije, vidim šta je problem čoveku, šta mu fali, stav, iskorak, da bi došao, da bi mogao da udari, tako i tako dalje, i onda se upletem sam, ako osjećam slobodu, odnosno ako mi je taj kolega blizak, jer velika je sujeta, nažalost, tako da neki nisu baš oduševljeni kada im preporučiš nešto za njihovo dobro. Da li postoji jedne druge vrste sujeta? To me se zanima. Baš sam razmišljala o tome, pošto si ti završio Akademiju lepih umetnosti. Da li glumci koji su završili FDU nekako gledaju vas koji ste završili Akademiju lepih umetnosti onako malo sa nipodaštavanjima? Nima toga? Pa to bi trebalo da pitaš glumce sa FDU-a, ali i tekako je to negde... Negde znamo svi to, otprilike. Ima to. Nisi s FDU, privatna, Nije sad, sad, na nama je, glumcima sa privatnih akademija, da pokažemo da mi nismo za džabe tu, gde jesmo. I to neki uspevamo, a neki ne uspevaju. Idemo u rat da se bijete, da neki ćete i da poginete, a neki ćemo i da se vratimo. To je ta čuvena rečenica. Da. Znači, postoji, ali iskreno ja imam dosta prijatelja stvarno sa FDU-a, nikada nisam osjetio taj neki moment. Ja i Andrija Kuzmanović smo klasići i kumovi, završili smo na istoj klasi. I kažem, negde, to postoji negde u nekom početku. Zapravo. I mislim da se sada zadnjih godina sve više gubi. Mislim da je bilo izraženije u početku privatnih akademija. Negde malo mislim da smo i mi svojim radom, ljudi sa privatnih akademija, neki koji su nešto, kako bih rekao... A i malo ovi na državnim svojim neradom pokazali. To si ti rekla? To sam ja rekla. Ali kažem ti, mislim da smo time zapravo svojim, odnosno prema radu svojim, da bude neskron, kvalitetom ili nekvalitetom, govorimo o tome da li smo sa zaslugom tu ili nismo. Tako da ima raznih situacija i raznih sudbina. Ja, na primjer, nisam, kažem ti, do sada osjetio, a bliski su mi ljudi
ono, Biković mi je jako bitan prijatelj, blizak Mićko, znači dosta ljudi imam sa FDU-a. I suštinski, kažem ti, kako vreme prolazi, ljudi i sad i znaju i vide šta možeš, koliko možeš i tako dalje, i onda nema, gubi se taj moment gde si studirao. Već kao znam kakav si, vidim kakav si glumac, to mi je sasvim dovoljno. Mislim, da sam ti odgovorio. Ja mislim da jesi, da si mi sasvim lepo odgovorio. Reci mi, da li voliš da izlaziš? Za kada ti to treba? Ništa, pa to ćemo pričamo posle, ovako, u opštem životu. Pa, mislim, volim, ali sam više izlazio ranije. Mnogo sam rano krenuo na barutanu. Sam baš onako... Koliko rano? Pa, tipa, zakačio sam industriju. Znači, rano. Znači, to je ono, baš tipa osmi razred osnovne sam već bio u barutani na svake druge nedelje na... Minimalu, preferirao minimala, ali više trens žurke bilo u tom trenutku, ekspanzija bila trensa, psihodelija, tako da sam imao onako jedan vremenski period jakog izlaženja. I onda jedan vakum u izlaženju, kada sam onako malo batalio sve to. I negde mi je upravo Viktor Njez, koga smo pomenuli, kada je krenuo se bavi malo... Klabingom? Klabingom, mi smo ga dosta dugo sprdali da je on DJ zapravo. Ljudi su mislili da je on DJ, da on pušta muziku. Da, on pušta muziku. Kao kad puštaš? I onda se tu sprdamo, on je zapravo organizovao uvek. Ljudi misli da je DJ. I negde mi je Vića onako u tim nekim, kako je bio Stefan Braun kad su bili tamo, taj početci neki njihovi. I onda me ajde. I onda sam ja to malo eskivirao i onda sam jednom, pa kao aj drugi, pa treći. Sad su mi nekako, bukvalno sa njima izađem na tužbu. I to ne na svaku više, već kad mi onako baš legne. Ali suštinski volim, ali nekako od posla zadnjih godinu, dve dana moguće, nemam kad i gubim želju, više mi sada treba posle svih ovih obaveza i ljudi koji mi prođu u toku dana, više mi treba kuća i onako negde neka osoba koja može me napuni energijom. Onako da, nemam gungulu, jednostavno gungula mi više ne odgovara toliko. A kafana? Jer mi je gungula... A kafana? Sad sam više za kafanu, da. Više si kafanski čovjek. Da, ali kažem ti... To ide sa godinama, ja te... Ja mislim, da. Ali nisam za Novokompano, ono već za Starogradsko i za... Da bome. Za te, ono, sevdalinke, jel? Da bome. E, sad sam, prelazimo na pitanja sa Instagrama, pa da te pitam, šta misliš o društvenim mrežama generalno? Si prisutan tu, si aktivan? Pa pravo ti kažem, ja sam generalno s tehnikom u svađi ozbiljnoj. Tako da ja sam Instagram napravio zbog art futbala, jer kao imali smo obavezno, napravimo svi. Ja sam nosio Nokia 3210, ono, do pre... Baš nisam nikad bio kao tu tehniku da pratim i to. Međutim, posao me naveo da, jeli, moram se uključiti. Da sam tako vremenom nekako se snalazio, učio o tome. Sad sam prisutan koliko mogu. I koliko moraš. I koliko moram, tako je. I uviđam i prednosti i mane svega toga. I tekako ima pluseva vezano za društvene mreže, ali i tekako ima i minuseva. Jel ulaziš nekada u neke dubioze da vojerišeš nekoga po Instagramu, da pratiš šta radi, da stvaraš sebi neku ideju o toj osobi? Nemaš taj manje? Nemam, da. Ja suštinski kad treba da okačim post, meni toliko vremena treba za to, da... To mi je ono, sad kad bi ja još se bavio time da sad kao nekoga ide pa da, ne znam, onda kad bi radio, ne bi mogo ništa drugo da radim. Meni generalno za to treba dosta vremena. I to me onako smara, a sad je već počelo, situacije imam kada radim i kampanje neke za neke brendove, za ovo, za ono, pa mi to nabije. Meni to onako bude, jer nisam, kako ti rekao, ne osjećam se baš najlagodnije u opkođenju sa tim društvenim mrežama. Ne da imam neki strah, nego jednostavno mi treba mnogo vremena za to. Evo, ja sam zato sad izdvojila da ti ne bi morao pitanja ovde i vidjet ćemo sad šta su te ljudi poželjeli da te pitaju. Na osnovu one slike koje sam okačila. Da, šalo na stranu, okačila sam baš nereprezentativnu sliku. Evo, ja se javno odizvinjavam na Trojpecu što sam to uradila, ali nekako sam htjela da budem originalna. Ja često u toj svojoj potrebi želi da budem originalna, malo... Ja mislim da se ti previše trudiš da budeš originalna jer si već originalna, razumeš? Mislim da ti ne treba toliko... Truda? Da. Mislim da sa mnogo manje truda i tekako si originalna. Znači ne treba da se trudim? Pa, treba se truditi za sve u životu, ali hoću ti kažem, za to mislim da si uveliko originalna i da ljudi znaju da si originalna i da si drugačija.
Tako da mislim da ti to... Retko kad čujem ovakve komplimente sa te... Ne, ovo iskreno, iako tebi su komplimenti, ovo je moj iskreno mišljenje. Ovo što nisam mislio da ti udelim komplimenti. Ali svakako jeste, objektivno je komplement. Ali, da, eto, rekao sam. Ništa, izabrala sam lošu sliku, neću se ponoviti, idemo dalje. Hoću da kažem, apsolutno, apropo slike, da rekao sam ti šta sam, pošto sam u gužbi bio, krenuo sam da kačim na osnovu one slike. Jedino moguće pitanje je da li možemo da vam postavimo pitanje. Ja ne znam koja tvoja slika nije tako. Osim one koji držiš na WhatsAppu, na primjer. To ne znaju sad ljudi, mnogi koji sliku imaš na WhatsAppu, ali ne znam, ja imaš neku sa brkovima, ali ogromnim brkovima. To je na Viberu, to je od zamenski nešto što sam se slikao, da, ono su brkovi pozorišta. Da, ono su baš neki onako ozbiljni brkovi. Da, ajde da vidimo šta su ljudi pitali onu sliku. Ajmo da vidimo sad, oni koji su smeli da pitali su nemoj da smaraš druže, se zove nalog. Kaže, jeste, i sad neću reći reč, pripadnik romske nacionalnosti, ali ne u smislu tvoje nacionalnosti, nego tvog opredeljenja za koga navijaš, jeste. Ali je bratina, napred Partizan, je neko rekao. Tako da ne znam da li imaš neki komentar na ovo. Pa, hvala na ovome, bratina, i šta ću, takav sam, ja sam zvezdaš veliki, od rođenja, što se kaže, i od oslobođenja, i dosta dugačak vremenski period života sam proveo na toj tribini i to mi je jedan isto tako dug vremenski period bila glavna stvar, glavna preokupacija. Tako da sam onako u najneslavnijim godinama fudbalskog kluba Crvena zvezda sam bio najredovniji. A sada nisi? Ne stižem od obaveza, ali čim mogu, tamo sam. Dobro. Ave moa. I pozdravljam grobare, sve imam prijatelje grobare i mislim da Zvezda ne bi bila Zvezda da ne postoji Partizan. Ja uvek navijam za jak Partizan, ne bi li Zvezda imala u domaćim okolnostima nekog, kako bih rekao, rivala koji će je terati da bude bolja. Tako da mislim da rivalstvo rađa samo dobre stvari. Iako ima naravno propratnih loših stvari, ali ne bih voleo da ne postoji Partizan. Zaista. Eto, čuli ste. Ok, Avek Moa te pita koga bi izdvojio kao uzora u životu? Pa verovatno se misli na glumačke uzore ili možda... Ovde nije definisano. Nije definisano. Ne postoji ovo. Pa evo, objedinio bih, u jednoj osobi se definitivno nalaze i ljudske i glumačke sposobnosti koje su meni za uzor, a to je na moju veliku žalost pokojni Nebojša Glogovac, koga sam imao sreće da upoznam i s kojim sam imao sreće da se družim i da ga nazivam prijateljem i on mene. I eto, da snimimo jedan od njegovih poslednjih filmova, gde sam, eto, bio Golubov momak broj 1, odnosno Glogjev momak broj 1. I jako mi je drago zbog toga što sam imao tu čast, a naravno veliki gubitak i mnogo mi je to teško palo, ali naravno, kome nije palo teško. Znači, to ti je uzor glumački i, da kažemo, životni. Apsolutno, apsolutno. I, mislim, mogao bi, ali... Tu ćemo da stanemo. Ok, Mijat the Great te pita, odnosno traži savjet za srednjoškolce koji žele ozbiljno da se bave glumom. Kako početi i kako se pripremati? Sad ne znam da li je to univerzalna neka kategorija ili je individualno. Vidi, ja sam neko ko je u glumu upisao i došao, što se kaže, s neba pa u rebra. Tako da ja nikakve pripreme nisam imao. Ja u srednjoj školi nisam razmišljao o glumi sigurno. I tako da ne bih imao kvalitetan savjet za srednjoškolce, osim da čitaju što više mogu. I to je nešto što je jako, mislim, i to je trening, određeni trening. Mislim da sada u tim srednjoškolskim danima, a ako želite da se bavite glumom, čitajte što više klasika. Čitajte što više klasične literature i mislim da je to najbolja moguća priprema za fakultet kao što je gluma. Dobro. Zogović Aleksandar te pita kada ćeš da pustiš kosu? Odavno sam je pustio. To je to? Pustio si je na miru? Da. Pa ne verujem da ću, naviko sam ovako, ovo je neki fazon koji mi odgovara. Vrlo mi je lak za održavanje, dosta treniram, dosta se vučem po salama koje su i higijenski nisu i kako bih rekao, ovako mi je lakše za održavanje jednostavno. Ne moram da brinem o raznim nekim stvarima. Znači nema puštanja kose? Ne verujem da ću skoro, da, ne verujem. Možda se desi, da, ne znam, vidjet ćemo, ali za sada ne.
sada furam ovako. Dobro. Pitate Zdravko Radulović, znaš li da glumiš išta drugo sem kriminalca i propalice? Hvala Tako ti, te Zdravko. Pitao Zdravko, te Hvala baš tim rečima Zdravko. Pitao. Pa ništa, Zdravku preporučujem da dođe u Beogradsko dramsko pozorište da pogleda neku od mojih predstava. Na primjer, koju? Na primjer Mississippi, na primjer Crnu kutiju, na primjer Šekspira zaljubljenog i tramvaj zvani Želja, ali tu igram Stenija Kovalskog. On je malo, da, da. Je onako grublji karakter koji možda i... Ali opet ti si ga odigrao na malo, čini mi se, drugačiji način, nekako... Pa odigrao sam ga na svoj način, kako da. Sam jedino i mogao, ali... Tražio sam mu što više pitomih tih nekih momenata, jer je on sam po sebi lik kao takav. Žao mi je samo što, što jednostavno u pozorištu ne može, nismo mogli cijelog Tennessee Williamsa integralno da ga odigramo, jer bi onda predstava trajala 6 sati. I žao mi je što taj štrih dramaturški to je seckanje teksta. Seckanje, tako je. Znači, seckanje teksta da bi ušlo ono što je najbitnije, da bi se prestala trajala maks 3 sata, kao što traje. Tako da taj štrih je bio onako ne baš naklonjen. Nesrećan po Stanleya, jel? Pa nesrećan po Stanleya, jer je dosta zrecelo tih situacija gde se zapravo vidi i ta druga neka njegova strana. Ostale su samo granične situacije njegovog karaktera. Da, to tim seckanjima uvek se opredele svi za granične i dramatične tako je, situacije. Tako je. Ove neke u predelu sivom ne ostaju, nažalost. Da. Imamo još jedno pitanje koje je postavio neko koje ko sebe naziva donja crta, konstrakta donja crta, a to pitanje je jedno vrlo filozofsko pitanje i ono glasi šta glumiš, a upućeno je tebi? Pa malo osim to kao provokaciju, zar ne? Ne znam. Pa... Mislim da mi svi nešto glumimo. Mislim da je ova osoba glumi neku konstraktu. Pa da, mislim da... ne znam kad bih ja konstrakti postavio to pitanje. Donja crta, konstrakta, donja crta. Donja crta, šta bi bio njen odgovor. Ali ja se trudim zaista da ne glumim ništa. Uh-huh. I ta pitanja da li glumite i u životu kao i na sceni. Mislim, definitivno, dok sam bio mlađi, sam nesvesno prihvatao uloge, odnosno snalazio se u situacijama i okruženjima i negde možda i prilagođavao svoj karakter i samim tim moglo bi se reći da sam uzimao neke uloge. Mm-hmm. Ne bi li u situaciji, kako bih rekao, jednostavno situacije su me, pogotovo to kad smo, kao čemu smo pričali, to odrastanje ulice, navodile da jednostavno u datim nekim okolnostima moram da odlumim nešto. Da odglumim malo da ovaj stav ili onaj stav ili da vidim dokle mogu da i teram jednu stranu i tako dalje. Ali, iskreno, kako sam upisao, završio glumu i počeo da se bavim glumom, to me jako oslobodilo od toga u privatnom životu. Odnosno, kako sam počeo da sprovodim svoje glumačke afinitete i sposobnosti na sceni i u kadrovima, tako, apsolutno više nisam osjećao potrebu da to radim u životu. Zanimljivo. Tako da me to... Znači, svako me bi preporučio, što glumu, bi rekao. Da. Ovo vam je super za... Apsolutno. Da prestanete da glumite da u životu. Da glumatate, tako. Dakle, i onda sam negde izvalio, zapravo skapirao da... Da suštinski došao do... Nekako spoznavao i sebe više. Što više, ulazeći u druge uloge, sam počeo da kapiram ko sam zapravo ja. Iako ja od svih od tih uloga imam u sebi, naravno. Mm-hmm. I svi mi imamo i pozitivce i negativce u sebi i samo je pitanje šta ćemo da kopamo i u koju stranu ćemo da idemo. Ali upravo to kopanje po sebi zarad uloga me je zapravo definisalo više i osvestilo o tome šta sam zapravo ja. I šta je zapravo od toga što sam mislio da sam ja životna okruženja i situacije koje sam prolazio zadnjih 20 godina. I koliko to procentualno si ti, a koliko okruženje si došlo do neke analize? Pa ne bih u procentima to mogao da iskažem, iskreno. Da, ne znam sad, mislim možda... Mi ekonomisti smo u tom fazonu, znaš, kao daj procenat odmah da vidimo. Dobro, pa ne bih sad u procentima mogao da ti kažem, ali nekako... Jednostavno, u životu, ovako u ophođenju s ljudima, privatno, sam negde onako razlučio šta je negde bila moja, negde naviknuta ili naučena ponašanja ili reakcije mm-hmm. na neke ljude i na situacije.
I onda sam to nekako mogao da očistim i da... Ne kažem da sam završio sa tim procesom. To i dalje traje. I kapirno će trajati do kraja života. I mislim da niko od nas ne može da kaže ko je zapravo... Možemo kažemo, u ovom segmentu svog života sam ovo. Jer, mislim, ćelije se sve u telu promene za ne znam koliko, 300... Ima neki podatak, ne znam, tako da se ne faljam sa danima, ali bukvalno svaka ćelija u telu nam se zameni novom ćelijom u roku od godinu dana, na primjer, da kažem. Tako da mi, iz te tačke gledano, smo svake godine novi potpuno čovek. Eto, ovo je super za kraj poruka. Ja mislim da se ova donja crta konstrakta, donja crta nije nadala ovakvom odgovoru, ali šta je tu je? Ja se nadam da će biti zadovoljna. Možda je mislila da ti isprovocira, ali nešto nije baš... Pa eto i upravo, možda je to rezultat ovoga što sam rekao da sam sve svesniji ko sam, jasno. Da ne bude tvoja reakcija naučena, niti u odnosu na to šta mi je životno iskustvo. Hvala ti puno što si bio gost u mojoj emisiji. Hvala tebi na pozivu. Vama hvala što ste nas pratili. Pratite nas i u nastavku i na svim društvenim mrežama. @nstdrgc na Facebooku, Twitteru, Instagramu, a boga mi i na TikToku. I uživajte u životu. A evo Miloš, ono što Trojpec i ja ćemo da nazdravimo. Jer nazdravlja se ne kažu pićem, nego sa osobom. Sa osobom, tako je. Uzdravlje. Uzdravlje.